Rekla sam na početku Kafe Prome da pričamo o jednoj lepoj temi. Malo pre smo pričali o starijem dobu. Sada pričamo o onim našim najmlađim nišlijama, o našoj deci, odnosno o prvacima i šta ih očekuje prvog dana škole. Sa nama u studiju gosti iz osnovne škole Njegoš, direktor Bojan Krstić i učiteljica Snežana Živković. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Jeste spremni vi za taj 1. september? Mi smo nekako uvek spremni mnogo dana ranije, jer imam potrebu i uvek to naglasim da godinama unazad, ako ne decenijama, ne postoje više ono što se nekad zvalo letnji raspust, i iako u narodu i dalje postoje, kažu, a ti prosvetari imaju letnji raspust zimski, to imaju učenici, naprotiv, zaposleni u obrazovanju imaju najnormalniji odmor kao bilo koje firmi, tako da mi već nedelju i po dana radimo na pripremi i škole i na materijalnoj pripremi i na programskoj pripremi. U toku je priprema svečane priredbe za prijem predškolaca i prvaka, koja će biti posljednjih dana avgusta u 18 časova u našem dvorištu. Ako vremenske prilike to dozvole, ako ne, onda ćemo se prebaciti unutra. Svakodnevno se prave timovi, spremaju planovi, programi, podela učenika i sve nekako onako u nekom svečarskom duhu, jer prvi dan dolaska u školu je nešto što treba da se zapamti, nešto što ostaje za ceo život, tako da će po tradiciji predškolci i prvaci dobiti neke skromne, prigodne poklončiće za dobrodošlicu, bit će provedeni kroz školu, se upoznaju sa institucijom u kojoj dolaze i naravno učitelji koji su do kraja juna vodili 4. razred, sada moraju svoje učionice da prilagode panoima, nastavnim materijalom koji je za 1. razred, a ne za 4. da to bude na neki taj nivo. I ono što je lepo, što nas motiviše i gura napred, mi nikako, bez obzira koliko godina imamo, nikako da ostarimo. Tamo završimo 4. razred, eto nas ponovo u 1. i iz početka sa onim đacima koji jedva nose mogu da dotaknu klupu, a to za par godina to budu formirani učenici koji znaju pravila ponašanja, koji se u toj školi osjećaju kao u svojoj kući, ne kao da su došli negdje na posao. I to je možda nešto najlepše iz našeg ugla gledanja. Mislim da će se koleginica sigurno složiti. Ja mislim da lepšeg zanimanja od prosvetnog radnika, naročito učitelja, nema. Uh-huh. Snežana, jeste vi spremni za novu generaciju? Koja vam je to generacija po redu? Naravno da jesam. Ovo je 6. generacija po redu. Čekam te prvake raširenih ruku. Zaista je to jedan u karijeri bitan moment za učitelja. Taj početak kad primate prvake i kraj 4. razreda. To nekako obeležava jednu generaciju i ostavlja onako utisak i pamti se. Eto, direktor je rekao da morate da pripremite i učionicu za taj dan. Kako da ne? Sa zadovoljstvom pripremam učionicu, materijal, sve ono što treba da uvede đake u taj novi životno razdoblje, je li tako? Jedan veliki stepenik u njihovom životu. Znate, iz topline porodičnog doma dete krene u nešto drugačije, u nešto novo, gde ga čekaju neke obaveze drugačije vrste, gde ga očekuju, znači, izazovi, i gde se oni pokazuju i ostvaruju i postižu rezultate. Uh-huh. Ali oni su, pretpostavljam, već i do nekada, da kažemo, pripremljeni, jer tu je predškolsko svakako. Tako je, naravno. Pripremljeni su. Ali kako se razlikuju sa te obaveze? Pa razlikuju se u smislu domaćih zadataka, u smislu predmeta. Znači, u predškolskom je to drugačije organizovano, a od 1. razreda to kreće potpuno drugačije. Znači, 1. razred sa ishodima koje trebaju da se ostvare, 2., 3., 4. tu kreću ocene. Zaista neke drugačije obaveze, malo zrelije, malo se pristupa ozbiljnije svim tim, da kažem, domaćim zadacima. Onda imamo istraživački rad, deci dajemo da istražuju, da rade takve zadatke, da učestvuju, uključujemo ih, znači, i u rad sekcija koje postoje u našoj školi, u vannastavne aktivnosti. To sam i videla za Novu godinu, stvarno
savršeno izgledala su ona vrata ukrašena. Tako je. Stvarno je mnogo lepo bila. Ne samo Nova godina, pratimo sve praznike. Znači, postoji tim za kulturu i promociju škole koji na početku školske godine donese plan i program sa aktivnostima i onda korak po korak ostvarujemo te aktivnosti. I zaista je to nešto što na što možemo da budemo ponosni u školi Njegoš. Zbog toga što smo uključeni svi, dajemo doprinos, uključujemo decu, a deca su izvor. Novina i izvor nečega što nam je potrebno, što nas motiviše, što ide sa svima njima, idemo dalje, znači i ostvarujemo i podižemo na neki viši stepen. Eto. Bojana, moram da kažem da ste i vi učitelji. Prosto, a koliko vama sad fali taj rad, da kažemo, s decom? Ja uvek kažem, ja, bez obzira na licencu koju posjedujem, ja nemam diplomu direktora ili bilo čega drugog. Ja sam prvo učiteljsko dete oca i majke učitelja i samim tim neka ta ljubav se od najranijih dana dešava. Plata je sporedna stvar u tom poslu. Osmeh, sjaj u oku kada dete razume ono što predete je svakodnevna plata koju dobijemo od učenika. Ono što je rekla Snežana, mi na tom prvom koraku ne serviramo deci neko onako univerzitetsko znanje koje oni ne mogu da savladaju. Glavna poenta je, pričali ste o razlici predškolsko, vrtić, škola, da ovi učitelji, ono što sam radio i ja i što mi jako nedostaje, da se izgradi radna navika. Dakle, sve manje igre, sve više obaveza i razumevanja. To je razlika između vrtića i škole. Ne želim da kažem da su vrtićima samo igraju, a da kod nas samo rade. Ali nekako korak po korak neosetno da se sve više gradivo prelazi na ozbiljniju stranu i da sve više i više dobiju obaveze. I tu je zamka za roditelje da moraju istrajati na tome da deca sama to rade, jer jednog dana će doći do toga da i oni još uvek ne razumeju to gradivo jer će biti 7. i 8. razred ili srednja škola. A ako dete naučilo da mora da uči sa mamom, to je zamka za mamu. Ono mora da nauči kad dođe kod kuće, posle obroka opere rukici, da samo da izvadi knjige, sveske da krene da radi. Može neka pomoć u objašnjenju da mama i tata budu učitelji kod kuće, ali kao što mi u školi ne radimo umjesto njih, već samo koordiniramo njihovim radom, tako i roditelj treba da koordinira radom svog deteta. Ne može ako je dete gladno, roditelj da jede umjesto njega i da kaže to više nisi gladan. Isto tako domaći ne može da uradi umjesto njega, jer je to medveđa usluga. Što se tiče planiranja i ovih sekcija koje je spomenula Snežana, ništa se ne radi ad hoc. Mi smo recimo između ostalog, krajem godine imamo dan škole. Juče smo razgovarali o svim tačkama, o temama i ko će učestvovati za taj dan škole. Ne može to iz neba po rebra. Rad sekcija, ko će biti koordinator, odnosno rukovodilac sekcije, koje će se aktivnosti raditi, koji praznici dolaze, na koji način ćemo obeležavati to. Sada imamo jedno iskustvo koje nismo želeli da nam se desi nikom od nas, a to je da moramo da prilagodimo nastavu za tri oblika. Dakle, za direktnu koju se nadamo da će biti do kraja školske godine, za kombinovanu da će biti malo kući, malo online, malo po grupama kao što je bilo i ne daj Bože za totalnu online nastavu kako bi bila što kvalitetnija, kako deca ne bi izašla sa rupama u znanju. Na sve ste spremni. Tako je. Prvi put je možda palo s neba pa smo morali da odreagujemo, snalazi se kako znaš, ali to već postala rutina. Naravno, nema nastave bez žive reči i kod nas deca prema učiteljima, to možete doći, vidjeti, vi ste dolazili koliko puta sa ekipom kod nas, ne gaje straho poštovanje, već poštovanje, jer naši učitelji su zamena i za roditelje. Meni je puno srce kada vidim da oni dođu i od vrata zagrle svoju učiteljicu ili učitelja, kada dođu i da se pohvale, požale i sve ono što rade kući sa roditeljima. Dakle, učitelji moraju biti i pedagozi i predavači, ali i roditelji u kući. U školi možda meni to najviše nedostaje. Dakle, taj rad sa decom, to je nešto što još uvek ima neke moje bivše generacije koje su tu u školi pa se tako izgrlimo na hodniku i ispričamo dok ste stigli, koje su sada ocene, gdje ima problemčića. Deca imaju najbliži kontakt sa vaspitačima i učiteljima. Dakle, učitelj u svakom momentu zna da li se oni kod kuće sele, da li se, ne daj Bože, roditelji razvode, da li je opet daleko bilo umro deka, baka, da li kreće. U tom momentu ima poseban
odnos prema tom detetu i postavlja se kao roditelj. Ne može da bude profesor u srednjoj školi i danas je test, ispit, ja pitam, ja ne interesuje me tvoj privatan život. Dakle, tog momenta mi razgovaramo sa decom, stavljamo melem na te njegove ranice, ko zna njihove te dušice, kako proživljavaju sve problemčiće kroz koje prolaze. Stručna služba izuzetno aktivna i sarađuje sa učiteljima. Tako da, dete nije predmet. I da vam ne oduzimam više vremena, da ne govorim samo ja. Imam običaj da kažem, preveliku odgovornost ima ovaj poziv, ja ih u potpunosti razumijem, zato što nekako ako radimo u fabrici šrafova i od 1000, ako napravim 100 škarata, ja ću platiti to od svoje plate i ostaću smenu više da radim. Ako pogriješite s detetom, ako od deteta, od idealnog nekog čoveka, ne daj Bože, da ne kažem škarta, povredite ga, usmerite ga na pogrešan put, tu ispravke nema. I možda neko misli šta rade s decom, igraju se, čitaju, pričaju. Mi stvaramo buduće lekare, inženjere, radnike koji će praviti puteve, voditelje. Dakle, sve ovo što je potrebno u ovom društvu. I to je prevelika odgovornost. Kako će nam društvo biti u budućnosti, u velikom zavisi od učitelja koji ih imaju. I ko to ne razume, onda je doveo problem čitavo društvo. A Snežana, koliko vam je važna i ta komunikacija sa roditeljima? Oni su prosto vaši, da kažemo, partneri u usmeravanju deteta. Izuzetno važna. Ja samo da se nadovežem na ovo što je direktor počeo. Kada bi mi ponovo rekli izaberi neki posao, ponovo bi bio posao učitelja. Znači, jedno plemenito zanimanje gde se dajete i gde imate tu interakciju. Znači, i saradnja koja je jako bitna, naravno. Učitelj-učenik, učitelj-roditelj, roditelj-učenik i sve tako u krug. Naravno da je bitno. U današnje vreme posebno. Znači, mora se ostvariti kontakt na svim poljima i morate da budete upoznati sa svim problemima, da priskočite, da pomognete, da pozovete ako se nešto desi i, naravno, uz veliko poštovanje roditelja, roditelji mene, ja njih i poštovanje dece kao neko koje je bitan u nastavno-obrazovnom procesu. Pre nego što nastavimo ovaj razgovor, ja predlažem da pogledamo šta kažu psiholozi. Kako pripremiti đaka, prvaka za taj prvi, ajde prvi, prvi je onako lep i svima ostaje u sećanju, ali kako pripremiti prvaka za drugi dan u školi? Eto, čuli smo šta kaže psiholog, a da čujemo, odnosno da pitamo učiteljicu šta ona kaže, kako roditelj sada da pripremi prvaka za, pa ajde, 1. septembar manje više, to su baš lepa dešavanja, ali kako pripremiti đaka za tu obavezu od času od 45 minuta da mora da se izdrži nekoliko časova zapravo, zatim kako ga pripremiti da odmor traje samo, ne znam, 15 minuta koliko već sada traje odmor, kako ga uopšte uvesti u te obaveze, da li možda sada, eto videli smo, ovo smo snimali kod vas u dvorištu, prosto znamo kako je lepo kod vas dvorište, da li dovesti možda dete neki dan sada, pre nego što počne škola, u dvorište, da se oni upoznaju sa tom okolinom? Zašto da ne? Znači, baš ste lepo rekli, dvorište nam je prelepo. Tu se deca igraju iz komšiluka, iz tog dela grada, dolazi posle nastave. Tu su i pomoćni radnici koji izlaze u susret toj deci. Mogu da uđu čak i u školu, da popiju vodu. Znači, jedna krajnje porodična atmosfera. Zaista se jako prijatno osjećam u onoj školi, ja kao radnik škole, i da pohvalim sve kolege i učitelje i nastavnike i direktora i pomoćne radnike. Zaista svi učestvujemo u tome da deci u školi bude prijatno. Znači da škola nije bauk, da se od škole ne plašimo. Roditelji kod kuće razgovor sa decom, ja u školi razgovor sa decom, lagano prilagođavanje, znači čas, dva, odnosno po dva časa krećemo četvrtak i petak, a od ponedeljka lagano, po tri, četiri i prilagođavamo se, nauče deca i kada je odmor i koliko traje čas. Nećemo mi sad od samog početka striktno knjiga, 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 idemo i malo razgibavanja, malo vežbice, malo razgovor. Prepostavljamo da ih mesec dana to čeka. Apsolutno, mora da postoji taj period prilagođavanja. Sad, razlika je od preškolskog između preškolskog i prvog razreda, da, ali lagano. Znači, ništa odjednom i ništa strašno. I samo kroz razgovor i samo kroz priču, u saradnju sa nama učiteljima, u saradnju sa svima nama u školi, deca postaju
pravi đaci, deca polako, znači sve svoje obaveze završavaju, izvršavaju. Ako se zaboravi domaći i ovo, bože moj, nije strašno, naučit ćemo, uvešćemo se polako u nastavni proces i u obrazovno-vaspitni proces. Nikakav problem, zaista. Pre nego što nastavimo, kolege mi kažu da imamo nekog na vezi. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro. Veliki pozdrav vama. Hvala. I vašim gostima, bivši prosvetni radnik, profesor u penziji. Slušam kolegu koji priča o načinu izlaganja sada nastave, učenju deci i tako dalje. Dragi kolega, ja vas i lično poznam, izuzetan ste i čovjek i pedagog i učitelj, nastavnik nije bitno, prosvetni radnik, eto tako. Međutim, složit ćete se sa mnom, ovakav vid nastave je vrlo poguban po decu. Ako roditelji koji su obrazovani ne uskoče u pomoć deci, nemoj to online, ja sam profesor informatike u penziji. Ja imam 4, evo sad mi unuka isto polazi u prvi razred, a pre toga imam unuk i unuka, sada će 7. u Carstvo Stantin, unuk ide 4. Verujte, pratimo rad učiteljima, hvala u Carstvo Stantin, da pomenem pro učitelja Ivicu, učiteljicu Snežanu, da pomenem razrednog starešinu koji je fiziku predaje mojim u 6. razredu, on im je razredni starešina, matematičara i tako, ima dobrih nas, ali molim vas, složit ćete se sa mnom. Lepo ste rekli malo pre, direktni kontakt mora da postoji sa decom. Meni je i ćera profesor u Tesli, nemoj da se zavaravamo, svi su vukovci, svi su obični. Evo, šta hoću da kažem, podignite kolega kriterijum, podignite kriterijum, ne mogu svi da budu obični. Nemojte svi četvorke, nemojte trojke. Treba da se kriterijum obrazovanja ne podignemo, mi nećemo imati kadar, nećemo imati 10% deca uče, da se ne lažemo. Slobodno, ja sam treća generacija prosvetnih radnika, moj otac je bio direktor Pirotske gimnazije, moj deda je bio veroučitelj, ja sam prosvetni radnik, moje dete je inženjer u prosveti i tako dalje. Međutim, složit ćete sa mnom. Red veliki, kriterijum, kriterijum, i treba nagraditi profesore, i treba nagraditi učitelje. I molim vas za kraj, onaj ko ne voli decu, ne treba da radi. Lepo kaže učiteljica, trebili zagrlite decu, budite sa njima, mora da postoji saradnja učitelj, roditelj i razredni starešina u srednjim školama. Ali saradnja mora da postoji, otvorenost, iskrenost, nema laži. To, ne bojte da spolazujemo četvorki, ne može 1-1-1 i na kraju 3-4-5, ne može, kolega, vi ste srednja generacija, znate kako je ranije bilo. Kriterijum, ako podignete, imat ćemo kadar, izgubit ćemo kadar, nema više. Hvala vam. Hvala vama puno na uključenju. Da prokomentarišemo. Apsolutno se slažem sa većinom ovoga, ako ne i svim što je koleginica uživo izložila. Dakle, evo tu imam koleginicu iz kolektiva koja može da potvrdi. Ono što ja ističem na svim većima, odeljenskim ili nastavničkim, to je da ne smemo da fabrikujemo odlične učenike i vukovce. Dakle, iz doba kad sam ja bio učenik... A što se to uopšte dešava? Nekako se očekuje, deca dolaze pripremljenija i nekako se očekuje da već dosta toga znaju. Da, vidite, ne možete vi detetu lako da date jedinicu, dvojku, trojku ili da mu zavedete neki harvardski režim. U smislu, ajde da napravim jednu paralelu. Nekada su dolazili od deca totalno nepismena. Učitelj je bio Bog. On je bio izvor pismenosti, učio je dete pravoslovo. Zatim su deca dolazila sa znanjem osnovom o ćirilici i najteži razred im je bio drugi, kada treba da nauče štampanu i pisanu latinicu, tablicu množenja i deljenja, a do sada ste ih maltretirali ćirilicom, štampanom, pisanom, sabiranjem i oduzivanjem i da tu nema mešanja. Sada deca prvo dobar deo pismenosti steknu u predškolskoj grupi i vrtićima. Zatim, stalno guranje roditelja decu ispred kompjutera, da deca dolaze opismenjenija u vidu poznavanja latiničnog pisma nego ćiriličnog. Oni već dođu da znaju latinicu zbog tableta, tastature, laptopa i svega ostalog, što je pogubno za generaciju. Dakle, ono iza čega stojim. A nekako čini mi se da i roditelji imaju
ta neka velika očekivanja od deteta i svako misli da njegovo dete mora da bude odlično, bar se meni tako čini. I nekako nam je tu svoj deci na tom uzrastu, kažu psiholozi, takav kakav jeste. Mi smo učili prvi strani jezik u petom razredu, sad on uči paralelno sa srpskim i engleskim. Ova učiteljica ga uči jedan glas, jedno slovo, a onda ode u drugi čas engleski i kaže da T, H, S, čita D. I onda dete, šta pričaju ovi? Da stane da totalno uđu u neku konfuziju. Sa druge strane, postoji ta bolećivost. Malo pre, to je sve su uvedeni kako tebe međusobno prožimaju jedna drugu i povezane. Pričamo o radosti prvog dana. A da vi vidite taj posljednji roditeljski sastanak kao napuštaju. Ja sam muškarac, bar ako smem sebe da ubrojim muškarca. Nije bio zadnji roditeljski sastanak da ga ja nisam proplakao i da nisam otekao kući od napuštenja te dece jer se vežemo kao za svoju rođenu decu. Koleginica je isto. Čak su neki roditelji i snimali te naše roditeljske sastanke. Evo vidim reakciju učiteljica. Kad se grlimo, plačemo. Dakle, postoji ta pova... I nekako to kasnije pređe u neku bolećivost, fali mu neka ocena. Ono što je najstrašnije u srpskom školstvu, to je da... Ovo što je rekla koleginica, da dete, pogledate tromesečje, ja to stalno ističem na većima, pa tromesečje ima neki prosek i onda 3,2 i onda dođu sa reakcijom tipa nastavnici, profesori u školama u Srbiji, kaže, fali mu jedna ocena za odličan da popravimo nastavničkom veću. Mi ni jednu ocenu nismo popravili. Zašto? Zato što recimo razredna je vukla za rukav koleginice i oni su popravili 6 i njemu zapravo fali 7 da bude odličan. Jer znamo se sa posljednjeg tromestiča. Toga u osnovnoj školi Njegoš nema i to svodimo na minimum i najveće kritike, ako za nešto kritikujem kolege sa kojima sam na bratsko-sestrinskom nekom odnosu, je zbog toga da to neću tolerišem. Čak i koleginica imala svoje dete kod nas i ostali kod nas. Moja supruga je učiteljica koja je predavala svom detetu koje je završilo sve fakultete u roku, bilo sve u redu, a u četvrtom razredu imala 2 četvorke koje majka ni da čuje jer kaže ono ne zna. Ako dam njoj, moram svima da popravim. Dakle, do te granice idemo u stručnost. Ali da se dešava, dešava se, a nama su najveći pokazatelji takmičenja. Vi možete pogledati sajt. Škola Njegoš, koja ima samo po 2 odeljenja, nema predmeta na koje nije učestvovao učenik iz Njegoša na opštinskom, okružnom i republičkom, ako postoji za taj predmet, da nije donelo neku nagradu od 1. 3 mesta. E tamo mu nastavnica ne poklanja ocenu. Tamo pokazuje znanje. Zatim završni ispit, također prolaz. Ako su vam svi učenici upisali prvu želju, znači da su to znanje poneli sa sobom, da nisu isfabrikovana ta znanja, podeljene ocene, pa onda bi oni svi sa 5.0 imali po 2 boda na završnom ispitu i ne bi mogli da upišu gimnazije koje žele. Kažete 2 odeljenja, koliko ste đaka upisali ove godine, koliko je lakše za vas zapravo raditi? Pa sa manjim brojem dece, mislim nije ni mali broj dece, preko 20 je naravno, ali koliko je to lakše? Ove godine smo upisali 55 prvaka, znači 2 odeljenja. Po 27. 27, 28. Izuzetno je lakše raditi sa 20 učenika. Kvalitet nastave je bolji. Posvetite se svakom detetu i naravno napredak je bolji. Želim da kažem da su u školi Njegoš izuzetna deca. Znači, kao neko koji ima 22-23 godine radnog iskustva i kao neko koji je radio u drugoj školi, dolaskom u školu Njegoš ja sam još više zavolela svoj posao. Znači, zato što sam toj deci imala vremena da se posvetim. Zato što sam sa tom decom radila kroz igru, kroz istraživanje, stvarali smo, postizali su dobre rezultate, organizovali su i humanitarnu akciju u mom odeljenju. Znači, deca su svestrana. Deca koja su puna znanja i koja vape za novim znanjima. A vi ste tu da ih pokrećete, da im dajete nove zadatke, da zajedno sarađujete, da postižete stvarno, stvarno dobre rezultate. I pošto moramo da privodimo kraju, moram za kraj, Bojane, da vas pitam. Eto, kreće ta nova školska godina. Juče smo iz Nacionalne službe za zapošljavanje čuli da se teško nalaze i ove godine učitelji i matematičari.
Koliko prosto imate problema ukoliko treba da nađete zamenu i što se tu uopšte dešava? Imate li predstavu? Učitelji i nastavnici su sve više opterećeni birokratijom, papirologijom, mnogo pisanija, mnogo dokumenata možda suvišnih. U vreme elektronike, kada se sve radi elektronski, pa čak i taj neki e-dnevnik, onoliko papira, onoliko stvari, mislim da je suvišno. Ja sam očekivao elektronski dnevnik i našu elektronske udžbenike koji se projektuju kroz smart tablu, da će to smanjiti papirologiju, međutim nije. Neću pričati o platama jer to izaziva revolt kod ljudi. Oni misle da učitelji imaju 5 mjeseci odmora, a da rade po 3-4 sata, a koliku papirologiju kod kuće imaju da pripreme sutrašnji čas i sve ostalo što im nameće ministarstvo, to niko ne vidi kod kuće. Dakle, prevelika je odgovornost. Promenili smo svoj mentalitet. U vreme kada sam ja bio učenik, kada popustim u školi, onda sam i trpeo kritike od roditelja i morao i zabrane i svašta nešto da moram da vratim taj uspjeh. Danas mi, kada razgovaramo sa decom, imamo stav da su nekada deca uvijek u pravu, kritike od roditelja, da ovoliko ljubavi koja se osjeća, dođemo dotle da ne govorimo o Njegošu, govorimo o školstvu u Srbiji, da nastavnici imaju predmet mržnje prema deci, pa je on divan dečko, ali ga mrze nastavnici, zato on nema te ocene, kritike, tužbe, žalbe, pritužbe u školsku upravu i za šta treba i za šta ne treba. Zašto to sve bude neosnovano ako dođe do toga u školi, zašto nije ovo, zašto nije ono. Dolazimo na akti direktora, naslušam se strašnih priča. Mislite da to odbija ljude da se prosto... Pogledajte pedagoški fakultet i akademiju, ovo srednju školu u Jagodini, koliki je mali broj, mislim da se desetak nekih učitelja upisalo. Zato ovoliki posao, ovolike kritike od strane društva, roditelja, uprave, ovolika obaveza da radite pod uslovima online, da znate da izvedete generaciju u nekim vanrednim situacijama, priđimo sa maskom, bez maske, ovako i onako, da bi na kraju kontrole, inspekcije, da bi na kraju to bilo upola plaćenije od nekih drugih poslova koje mogu kod kuće se rade na kompjuteru i da ima 3 plate učitelja nekog koje to, ili da budem u nekoj instituciji, da nekog ne imenujem u Nišu gde onaj higijeničar koji usisava tepihe u toj instituciji ima platu veću od direktora škole, onda deca sve više bežu u IT sektor, u neke stvari koje su plaćenije. Nije sve u parama, mi ovo radimo iz ljubavi, da se to razumemo. I odavno bi otišli i promenili bilo šta. To je nešto što je rekao, onaj osmeh, onaj zagrljaj dece, ona topla reč, zato sam totalno protiv online nastave, ali ne možete zatvoriti školu ako dođe neka pandemija. Jasno. To je nešto što odbije ljude i isto što se tiče matematike, matematika je jako težak fakultet. Dakle, da se završete, to morate biti nadareni za takve stvari. I onda, kada pogledate jednu platu matematičara, nekog čovjeka koji je toliko studirao sa nečim mnogo lakšim, postali smo materialističko društvo gde upućujemo decu da ide tamo gde se manje radi, dobija više. Ali nismo to od juče postali. U vreme ex-Jugoslavije, one u doba socijalizma, je postojala krilatica: sine, uči školu da ne bi radio. I onda se šalimo, sad se desilo, bili smo dotle da smo učili školu, pa opet ne radimo na birovu. Isto se promenilo. Dakle, da bi ljude privukli, mora ozbiljno da se shvati školstvo. Škola je temelj čitavog društva, svi profili će nastati iz te škole, ne materijalno, malo više uvažavanja, malo manje kritike. Moramo da završamo samo za kraj, molim vas, 2 rečenice za đake prvake. Šta biste im poručili? Prvaci, škola vas očekuje. Budite spremni za nova znanja, za nove igre, za nova stvaranja, za nova iskušenja, istraživanja, zagrljaje, ljubav, sve. Učitelji vas čekaju, dobrodošli. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Eto, prosto lepa tema i definitivno nismo imali, nismo gledali uopšte na sat, ali bitno da se priča ovako lepim temama, da one budu nekako prioritet i da budu na prvom mestu. Idemo na jedan kratak blok reklama, pa nastavljamo dalje.